Se dobar. Nemam šta da snimam, ti to mnogo lagano, bre. Dobro, dobro, pazi ga da ti ne padne dole, povuči ga malo na gore. Sigurno. Dođem. Gledaj kako se zavio kod drvo. Da naši nije zavio. Polako sam, samo polako. Mora ponovim ovo. Je to tako.
da. Diš ga, diš ga, uđe auspuh, diš ga. Ne mogu da ga pomerim. Bravo, Lajče! Novo klizavo. Ma bra, jeb. Moram čvrće da ga držiš u rukama. Bravo! Thank you.
Te koliko je kao neko se ovdje fino iskenio, a? Bravo baš. Klize, klize, stakić, ne može tako. Ne može gas. Su pičku materinu.
nezgodna vlak. Baš nezgodna. Mnogo dugačkova. Aha, treba mi neka brzina.